Nisam neko ko voli da radi 10-15 sati dnevno. I verujem da iz toga smo došli do odlične organizacije firme, jer sam prepustio ljudima koji bolje to rade od mene da vode određene stvari i to mi daje vremena da se bavim firmom, razvojem i isključen sam iz dnevnih praktično obaveza.